Idemo na predlog broj 1. A kažemo šta je to skupština se bio, dakle se čini da se sednica odvoja predlog broj 1. A zašto se skupštine sebi zakon o bankama, a kažu se ćemo za finans predlog broj 2? Učiš puno? Može? Koji će? Srbe su zakonom, znači, da se decu svoju ždezu. Najpre, Gocu, izvolite. Jani. Stabilnost, nezavisnost u odlučivanju, sloboda Srbije, sigurnost, zdravlje, Evropa, rad, rad i rad. Ono što očekujem od naredne vlade, ali čemu ću se i kao predsjednik Republike posebno posvetiti. Pod jedan, naš evropski put. Naš evropski put. Evropska unija ne smije da bude ovaj. Može da pomogne budućnosti
sastanak završi, a to su oprečni stavovi pre svega Beograda i Prištine. Nije bilo danas predstavnika Bosne i Hercegovine koje je bilo najčešće pominjano, tako da kad imate toliko razlika u međuvremenu, u dijalogu niste uradili ništa, da je logično se tako završava. Uvijek je bolje da budem sasvim otvoren kada govorite istinu i kada ne bacamo stvari po tepih. Da li je dobro, naravno da nije dobro, ali to znamo već desetinama godina i imamo potpuno različite stavove da ćemo baci iz Prištine. A protekla nedelja je veoma teška Krajovcu za selo, da vidimo šta će se desiti pred broj. Vreo majski dan za četvoro snaka koji su došli u Čačansku bolnicu na očni pregled nije bitno uticao na njihovo raspoloženje, ali je jednu baku mogao koštati života. Gledam licu, platila se nam se obratno do nazad. I masirali je vrat i posle možda nekih 5-6 minuta. Trčeći korak pomoći smo da zovemo pomoć, mi smo došli tamo na Kako da nisam? Predlog broj 4. Da, hajmo da imamo kako će građani u Subotici kažet crkva. Predlog broj 4. Evo vam. Ajde mi. Ovo ulje da brijevim. Ovo je rešak. Ovo je. I da ovo nije. I u danima ispred nas bit će pojačane količine šećera distribuirati. Onak je nikakvu dilemu. Šećera ima u ovom trenutku 140.000 tona na prostoru Srbije. Prošle nedelje se više od 2000 voda pića. Predlog broj 5, a vidimo šta se dešava na tržnim stanicama. Osim, lavra. Gdje čekao si, ne znam? Korektan karakter. Da pa... Da, da, da. Sebe se znam vam. Mleko je manji. Pa bojim potom kad se kaže, ama bre pečurka, ma se vidiš, meni se ostaje da imaš uvijek. Tako da ću sa predsjednikom Putinom uvijek dobar, ozbiljan, odgovoran, korektan razgovor, govoriti dalje sa radnjem među Srbije i Rusije, jasno ugovoru, ali i o svim drugim pitanjima. Komentari su čini... Jedan. Oče. Osjeću. Ne znam. I na mesto broj 6 gledam kako je fudbalskoj utakmici. Predmet broj 6. Bro.